Predsednik Republike Srbije Tomislav Nikolić i ministar inostranih poslova Ivan Mrkić organizovali su juče prijem za članove Svetskog parlamenta Roma koji su delegirani iz Srbije. Reč je o predsedniku ovog parlamenta Dragoljubu Ackoviću, zameniku komesara za kulturu Baji Saletoviću i zameniku komesara za socijalna pitanja Mladenovčaninu Miroslavu Milanoviću. Podsjetimo, oni su na 8. kongresu Svetske organizacije Roma, koji je održan u Rumuniji 8. aprila, izabrani na te funkcije. Srbija je, odnosno tadašnja Jugoslavija 1971. godine, bila jedan od inicijatora za osnivanje Svetskog parlamenta Roma i do sada su u nekoliko navrata ovom organizacijom predsedavali Romi iz Srbije. Nakon izbora Dragoljuba Ackovića na to mesto, odlučeno je da se u Beogradu otvori kancelarija Svetskog parlamenta Roma, a da se u septembru u Srbiji održi konstitutivna sednica tog tela na kojoj će srpskim članovima parlamenta biti potvrđeni mandati. Toj sednici će prisustovati 50 delegata predstavnika Roma iz celog sveta, ali i predsednik Republike Srbije Tomislav Nikolić, koji je juče ugostio predsednika i zamenike komesara ove svetske organizacije. Kako je za televiziju Mladenovac rekao Miroslav Milanović, na sastanku je između ostalog bilo reči i o velikoj nezaposlenosti pripadnika romske nacionalne manjine, ali i svih ostalih državljana Republike Srbije. Ja sam naglasio, jer ja jesam predsednik koalicije Anglo-Nipe koja okuplja organizacije cele Srbije, ali prevashodno mi je interes Mladenovac i rekao sam da se to reflektuje na celu zemlju, da je situacija uglavnom svuda ista, da je prisutna nezaposlenost, onda je predsednik lepo primetio da postoji zakon o participaciji nacionalnih manjina u odnosu na brojnost i populaciju, da trebaju da budu zastupljeni u državnim upravi i organima i rekao je da damo predloge fakultetskih obrazovanih, mladih, Roma i Romkinja koji će volontirati u vladi Srbije i svim ovim organizacijama gde će se uputiti u posao i biti spremni da nose baš teret romske populacije i oni da se pokažu tu kao mladi aktivisti koji žele da pomognu svojim sunarodnicima, zbog čega su, da kažem, i školovani, a neki od njih su imali i stipendije međunarodnih organizacija. Nakon susreta sa predsednikom, organizovan je prijem kod ministra inostranih poslova Ivana Mrkića, sa kojim se također razgovaralo o problemima romske zajednice u Srbiji, velikoj nezaposlenosti, teškoj materijalnoj situaciji i sve većem broju Roma koji se odluče da zatraže azil u nekoj od zemalja Zapadne Evrope. Milanović je to iskoristio da ministru ukaže na problem sa kojim se Mladenovac uočava kada je u pitanju izgradnja centra za smeštaj tražilaca azila u Maloj Vrbici. Napomenuo sam za problem azilanata ovde kod nas u Mladenovcu. Rekao sam da to treba da se podhitno reši, jer da nije uopšte mesto Mladenovac gde bi trebali da borave azilanti, to su one pogranične zone gde treba da budu. On je rekao da nije baš upoznat sa tim, možda i nije, da on ništa ne zna o tome, ali rekao sam mu da trebamo da napravimo neki kontakt i rekao sam da postoji čak i organizacioni odbor koji je protiv toga da dođu ti ljudi ovde, pa ću sa njima stupiti u kontakt, da porazgovaram i daću im telefone gde mogu da se obrate u Ministarstvo inostranih poslova, što su nam iz njihove službe poslali juče zvanično sve. Govoreći o uključivanju predstavnika Roma u sve procese koji se odvijaju kada su pristupni pregovori o članstvu Srbije u Evropsku uniju u pitanju, Milanović je napomenuo kako Svetski parlament Roma ima stalnu stolicu u Ujedinjenim nacijama sa statusom B. On je dodao kako će vrlo brzo ova romska organizacija aplicirati za takozvani status A u Ujedinjenim nacijama kako bi postala punopravna članica. Sada je na nama da mi počnemo da radimo na realizaciji svega toga što smo u načelu dogovorili sa dva čelna čoveka, da kažem, ove države i mi moramo sad da se uključimo u to, da prikupimo informacije o svim mladim ljudima, ne gledajući ko je iz koje partije ili bilo šta, mi smo svi Romi, nas stranke ne zanimaju, ali želimo da ti naši mladi, da kažem, lideri sutra preuzmu odgovornost i sigurno će biti drugačije vreme da ćemo i mi participirati u vlasti. Ako nemate svoje poslanike, odbornike u skupštinama opština, u skupštini grada, uvek morate da molite nekoga da vam da nešto. A kad budemo imali naše poslanike i odbornike, imat ćemo uvek
nešto dobro i što želim. Milanović je zaključio kako je dobro što su pomenuti procesi potpune inkluzije romskog stanovništva u Srbiji počeli i kako smatra da je reč o nezaustavljivom procesu koji će u budućnosti ovoj manjinskoj populaciji doneti bolje uslove života i veću zastupljenost u svim sferama društvenih aktivnosti.